I stvarno je najjača glava, brate, retko... Ti će svakako doći u treću sezonu opet kad dođemo. Nego šta ću? Da, naravno. To će bude kao... Čak gledamo da nađem studiju gdje možemo ako... Udaramo stvari bejzbol palica. Kakve su to emisije, brate mili, šta je to? Da, sve najgore i sve najbolje. Nije to stan... Bilo bi dobro da postoji referentna vrednost lošeg, dobrog, nije uopšte u tome stvar. Nego mislim onako... Van tog merila vrednosti. To je taj moment, brate, ako sam tad, ono... Loš, brate, onda ide loše, brate, ako sam dobro raspoložen, ide dobro, brate. Čak i u tim minus fazama koje povlačenje konaca, brate, i to što je dokumentovano, znači, prvenstveno, nikad viđen hibrid, jer to nije ni emisija, ni reality, ni talk show, ni sranje. Ni podcast, brate, nešto između svega, brate. To je umetnost, to je jebena umetnost. Slažem se, da. Bukvalno sam... Kao slažem se. Nikad više bio impresioniran vašim emisijama i time i stvarno je, evo, Joco, brate, izdrži i iskide to sranje. Vidimo si ovo, brate, jako mi nedostaješ, brate moj. Zanimljivo mi je koliko puta se dogodilo da je bilo predispovedeno da ćete da vanserijski rrsnete s nekim gostima, a iskulirali ste, a negde da nisam očekivao, brate, šta. Ali to je samo zato što ste pustili flow. Super mi je Coja, super mi je, brate, ma ne, fuck it, svaka je do ja. Svaka. Po srce nešto. Hvala. Meni su lično omiljene epizode Princ Banjice i Raskupo cesta i MMA Panduri. To je... Tu čak Princ Banjice je dobio čak i u ranijim emisijama dovoljno žetona, da, i onda je u toj epizodi to je neverovatno. Mislim i to što kao je neki baja ono silovo neki emisiji, šalim se. Nas ne bi tužili, šalimo se. Jebote, kurac. Da, like sociopata i silovatelj, ali se šalim. Ali se šalim, da. I ova kao shapeshifteri i sve, mislim, ne. Da. To je to, nema dve takve emisije, odnosno dva takve izraza ne postoje. Da, da.